je cilj i izmene ovog zakona, reklamiranje političkih stranaka u izbornoj kampanji je regulisano u ova dva zakona, tako da smo podneli amandmane, odnosno predloge izmena oba zakona. Sa istim ciljem, već sam govorio o tome, ali da ponovim i da možda proširim. Kvalitet reklama političkih u Srbiji je ispod nivoa onih reality show programa koje sam naveo. Vrlo retko te reklame liče na neke rasprave u Narodnoj skupštini, što je jako nizak nivo političke kulture, a troše se za to velike pare koje su naravno potrebne u ovom društvu, bez obzira na velike priče o tome da je ovde sve u redu, da nam dobro ide, da nas je sramota, da smo prvi put u istoriji ovakvi ili onakvi. Apsolutno tih 20 miliona evra može da se koristi za mnoge druge stvari, a mislim da će kolege iz svih političkih stranaka da se slože da taj iznos novca treba upotrebiti za ono što je najvažnije za budućnost ove zemlje, a to je za lečenje dece od bolesti za koje u Srbiji nema leka ili nema stručnjaka koji mogu da ili aparata koji mogu da pomognu u njihovom lečenju. Ako pogledamo statistiku i finansijsku i tu zdravstvenu, sa 20 miliona evra nekoliko stotina dece bi bilo izlečeno, trajno dovedeno do stanja da mogu normalno da žive u svojoj lepoj zemlji Srbiji, i to samo za jednu kampanju. A sa druge strane, ako se to ne potroši na tu namenu, nego se potroši kao do sada, bit ćemo bombardovani i mi kao političari, a nama to tako nam i treba, ali pre svega građani Srbije, nedužni i nevini građani Srbije, najvećim nivoom šunda, blama, primitivizma, koji smo inače i ranijih godina viđali u tim kampanjama, naravno uz izuzetke, ali ti izuzetci su toliko retki i toliko blagi da ne zaslužuju da budu ozbiljnije pomenuti. Zato apelujem na vašu savest, pozivam vas da glasamo za to da se usvoje ove izmene zakona, da manje gledamo ili da manje gledate svoje lidere na televiziji u raznim kratkim, igranim, besmislenim formama, a da taj nedostatak gledanja svog lidera zamenite saznanjem da ste pomogli, da smo svi zajedno pomogli da se mnoga deca izleče od teških bolesti. Hvala vam. Ja stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 12, protiv niko, uzdržanih, nisu glasalo 141 poslanik. Konstatujem, Skupština nije prihvatila ovaj predlog.